Haideți tamo. Tu. Haide tamo. Ne. Tu, tu. Bani small. Cezare, ramă-le. Rodio se čovjek, pjesma mu je draga, na srcu mu leži poput nekog blaga. Rodio se čovjek, pjesma mu je draga, na srcu mu leži poput nekog blaga. To sam ja, Cezar ja, mene svatko zna. Ja sam Cezar ja, dušo čovjeka. Ja sam Cezar, ja sam Cezar, prava legenda. Ja sam Cezar ja, stvoren od Boga. Bravo, Cezare! Idiot vam blesam. Idiot! Sa mnom žene sve, sad uzdišu tajno, čita narod tiče, da ja pjevam sjajno. Za mnom žene sve, sad uzdišu tajno, čitav narod kriče, da ja pjevam sjajno, jer ja sam Cezar ja, mene svatko zna, ja sam Cezar ja, duša čovjeka, ja sam Cezar, ja sam Cezar, prava legenda, ja sam Cezar ja, stvoren od Boga. Joj Cezare, kako si mi vidio? Cezar, Janje, Kleopatra. Ale! Janje, jesi Kleopatra? Jesi Kleopatra, Janje? Da! Poginuo sam skoro, ali Bog mi nije dao da sam postao slavan, ni sam nisam znao. Poginuo sam skoro, ali Bog mi nije dao da sam postao slavan, ni sam nisam znao. Jer ja sam Cezar, ja, mene svatko zna. Ja sam Cezar, ja, duša čovjeka, ja sam Cezar, ja sam Cezar, prava legenda, ja sam Cezar, ja, stvoren od Boga. Ale Cezar! Ale Cezar! Kako ide ovo? Ale Cezar! Nije Cezar, nego Cezar. Ja sam Cezar, ja! A mene svatko zna, ja sam Cezar, ja, duša čovjeka, ja sam Cezar, ja sam Cezar, prava legenda, ja sam Cezar, ja, stvoren od Boga. Evo, 345 podcast ekipa, pozdrav, šta ima? Dobro večer. Večer. Nema ništa, kod tebe? Pa evo. Tu smo. Poslužite se slobodno. Inače, spominje se nešto, malo se pomirite da se jasnuće ovi videe. Ti si nešto spominje da bi jasnuće ovaj. Naš partner za ovaj stabilan stream kojeg trenutno imamo je... Pošto ja imam doma televiziju H1, to je VIP. Ja bih vas molio da mi poklonite na kraju ovaj jedan jastuk. A poklonit ćemo ga sad odmah. Evo, tvoj jastuk, evo. E, hvala vam puno, dečki. Da, evo, pa zahvala se A1 ovaj. Hvala A1 bivšem VIP-u. Ma što bivši? Ja imam... Je, kao bivši VIP, da. Da. Kao sad su rebrendirani. Televizija bivši VIP. Ajde, živi. A1. A šta, VIP ne postoji više? Ne. Pa ne, da sad su A1. Ti si luđak. Pa dobro, ja sam cigan i luđak. Da. Cigan je jedan. Ciganski. Inače, danas je ovaj četvrtak, sutra je Black Friday, pa evo i ovi naši partneri koje sam odjeven trenutno, Europa 92 i Vandal sutra također ovaj promovira Black Friday. Mislim da Vandal cijeli tjedan promovira niže cijene, a zanimljivo je da je danas, bar su mi tako rekli, možda nije ovaj Thanksgiving, kao dan zahvalnosti se tako zove, pa onda ćemo davati televizor od našeg partnera Fratresa za udaranje kruške, to sam vas već dvojicu vama sam već rekao. Kao mislili smo da će možda biti boks, ali bolje da udarate ne, krušku. Ne, bolje, da. Ako se udarate, može neko poginuti, a Fratres ovaj izašao susret i dao nam je televizor, dok će utješna nagrada biti... Gajba pive i to je dobro. Karton bolje ovaj. Ma, jel se spremni ovaj, za se šta vježbali to?
Ma kak, ja mamo, sam uvijek spjeman. Ja isto uvijek. Ja sam sad otpjevao, ja sam legenda Cezara. E, ja radim uvijek i uvijek sam spreman, kod mene nema ovoga. Joj, pa znaš, nema. U polnoći treba nekom nešto popraviti, ja dođem, ja radim. Veli, pa znaš šta? Pa nema auto, koga jebe? Ma jebolajte auto, u mojoj glavi je pamet, a u kuferu je alat. Inače, mnogi ljudi ne zna da je Cezar inače profesionalac, jedan od najboljih majstora za popravak veš mašina. Je, svakam čas. Meni je, mogu ja nešto dodati? Možemo, ja samo. Meni je jedno paj puta, pukla mi je ona jučka od mašine. Šta je pukla? Jučka ona. Jučka. Koja se... Da. Ona, aha, ova od veš mašine? Da. Aha. I onda mi je on točno popijat. Da, svakam i mi smo uplatio, tako? Ja sam uplatio. A jesi dobro? Jesam. Na auto nije bitno, za prijatelja nije problem. Vidiš, kako je on pošten. Pa upijamo to. Ali on si napravio badava, a meni je naplatio, kad god dođe kod mene. Pa ko te jedne, ti si cigan, ja nisam. Ovako, cigan je cigan, sutra glasujemo za njega, za predsjednika Hrvatske Republike. Ne. Da, hoćemo. U nedelju, u subotu se... Ne, Hrvatske Republike, Hrvatske, trebamo diktaturu napraviti. U subotu se nalazimo na trgu Bana Jelačića, tamo na špici. I skupljamo potpise za cigana. I skupljamo potpise i svaki potpis... Cigan nama daje 20 kuna. Dobre. Vi meni dajete. A, za kampanju, nema da. Se bađa, ali gdje što tako? Ja pa za kampanju, da. Ali ja bi još jedan, sutra, nekad smo mi to jako puno pravili. Dan je pravili. Publike. Če, Jaren, pa nemoj biti, nemoj biti tako bezobrazan. Pa aj sad ti reći, aj. Crni petak dan je publike. Ej, ljudi moji, biti. Sutra je dan je publike, svim Jugoslovenima, vašima, čestitam dan je publike. Partizanima i komunistima. I ko vas jebe sviju. Da. E, trg Mačala Tita ili... A ne, sad je trg... je... ove... Kljovac... Ma šta je? Ne, ove... Kako se zove? Hrvatske, trg je... Hrvatske je trg. Republike Hrvatske. Da. A zašto Bandić ne voli Mačala Tita ili šta? Ne. E, to njega moja spita. Ne. Ne znate. Bandić voli Tita, samo ne smije reći da ga voli. A, čekaj malo. A onda ne voli ga. A najmiče mi ti ja to... Možda voli još nešto, a isto ne smije reći. E, na kraju Kljajeva cigane. Da. Evo, recimo ja tebe ne volim. A ja kažem da te volim. Pa kako za tebe voliš, tebe ne voliš, kako? Ja te ne volim, jesi džublje. Eto vi. A vamo te volim. A vamo, kako me vamo voliš? Ne. Od ustraga me voliš. Vat je, da, od snjaga. Ma jebi se, ma jebi se, parasti. Snjaga. O što se tiče trga Maršala Tita. Da. Prije svega, gospođa Kolinda ga je makla onaj, kad kaže, bistu u njegovu kožičar. Da, wow, kao da. A najveći inicijator za uklanjanje trga Maršala Tita je bio onaj, kazao onaj, Zlatko Hasanbegović. Da, on je ne ulicu, ona, ona, ne, da, to su prošlo Ana, pričali. I ona Ana Mesi. Mekuta. Ne. Privatica Ana Mekuta. Moramo biti iskreni, živjeli smo u vrijeme Tita. Tito je povijesna ličnost. Tako je. I moramo smo miriti s tim. Ante Pavelić, ne, isto je povijesna ličnost. Ko? Ante Pavelić. Pa da ima neki trg Ante Pavelića. Je, ono se lično. Pa ima Vladimira Mačeka. Ali, a to je Ante Pavelić ili nije? Pa nije. Dobio, ali to je bio Ustaša. Ustaša do Sestrić. Ante Pavelića. Vi ima i Mačekovu trg. Da. Ima i ulica Vlade Matijevića, Jarana. Ima. Ima. Da mi umre ona kola. Prljavora. Ne, u Loznici. Ne. U Pljedoju. Ne. Da, je dobio malo na ulicu. Je, pizza masa. E, sad se događa s time, to su prošli podačali, prošli par mjeseci, pa ono... Opet su počeli zajebavati, zapravo... Hasan Begović je izletio iz Stranke, više nije. Ma da, da. Oni su nešto kao raspali, ko živi. Ali ima i dalje oni koji nešto zajebavaju na relaciji Skupština grada, općina Pešćenice. Sada su predložili da se ne ulica napravi, nego trg Željka Malara. Opa, super. I sad čekamo to. Aha, isto tu. Promjena je od ulice. Ulica je odobrena, ulica Željka Malara.
Da, ali sad ću općinu peši, nisam pogledao. A zašto se ne crk Vlade Matijevića Njanjana ne zove? Pa zvaće nove dana. Znaš šta? Ja, gdje bi, ovaj, gdje bi da ti bude ovaj trg uopće? Kod mene u Senjevcu. Za moj kolega, kod... tamo ima jedno... jedan parkić u Senjevcu. Ima parkić, daj, daj, najslađi. Šetalište ovaj Vrapču. Tamo blizu Ina. Da. Kafića. Ina Kafić? Da, In Kafić. Aha, In, ja sam mislio Ina. Ne, In. E, Ina nam nije sponsor, pa ne smijemo ovaj spominjati. Da, da. Ko je sponsor ko da ovo? Sinke, ne cenzuriraj to, obriši ovaj. Bip. Bip. Skinju tu Inu. Dobio, jesmo mi došli tu se samo zajebavati ili neke... Samo ozbiljno, ne, samo neke ozbiljne stvari. Izvodi gospodine voditelj. Samo ozbiljno, neki dokumentarac sam gledao, pa... Oma me podsjetio, sjećam se da je bilo nešto, ta ne mogu sjetiti konkretno šta je neka plaketa grada Zagreba za Malnara i da je tada HSP bio za, ali zanimljivo je da je sad Kasan Begović koji je zapravo HSP-ovac bio protiv, KHO je isto bio tad protiv, zna da su stopirali već tada bili, to imaju 10. Sve što bi rekao Željko Malo bilo bi suvišno jer se sve zna o njemu. Što se tiče plakete, dobio plaketu grada Zagreba kao čovjek koji je stvorio, ovaj, kas kaže, Neovisnu državu Hrvatsku. On je napravio antitelevizijski program i to je činjenica. A mislim da Željko Maloru nemam šta reći, samo dobro i to je to. Što tiče Zlatka Hasanbegovića, ne znam kaj on sere i bez veze priča, pa on je Bujanec, pa onda on, pa ona Ana Messi, kazao, Bruno pa, dobra, Messi. Kada pričao sam prošli puta da je Karamarko je snimao kompi, dobar je snimao, a on je odrasao sa... Pa, Malarom, ne, kumovi su oni. Da, što se to događa, nešto čudno među njima. Pa, vidiš, naravno, što je rekao Malar... Je, mogu ja, mogu ja nešto. Sve ti ide u totalni kurac, stvarno. Gospod, danas je sutra nisi. Daj ušuti ovog cigana, dajte majmuna. Cigan mogu majmuna, ja nešto, nešto, mogu ja nešto, mogu ja nešto jeću. Ajde. To ti je isto kad te, ja tebe tjebam, dobaj se. Kad te ne temam, ko te jede? E, nije to tako. Ti je isto. Ma je isto, nemoj je, sjati. Je, isto, ali nije dobro. Jare, a nije, nije dobro. Dobio, ali to je tako u današnja doba. I nemoj ne jebat. Znaš kako se kaže? Gradi novi, drugi bunar, a stari čuvaj. Zašto Trg Maršala Tita nisu dali Malaru? Pa nije on htio. Pa dobro, mislim da... Ne, ne, Malar je tamo gdje ja. Malna je htio na Republiki Peščenici trg svoj. Ja nije, to znam. Nije on htio, nego ja hoću. Dobio, ali i on je htio. Nije, pa kaj bi on htio? Pa čovjek je umro prije 6 godina. Pa dobio, ali, ali sad ja imao je u posvijesti. Ma nema jebati, jara, daj. Ma daj, jebi se. Ma daj, glup si u pičku. Ma još, pa kaj si mene zoveš ovdje sa ovim idiotom? Pa ne, stvarno... Ma ti si idiot, bok te... Nemoj mazo, nemoj sjat. Dajte Cezar, više da neš kaže. Pa neka govori. Pa ne govori, kompa njene, on pjeva. Gle, lako je Cezar, nema pjevanja. On pjeva. Gle, jeste vi slažete, Malar je bio, to veli ljudi mene, veliki intelektualac. Da. Je. I on je zaslužio da ima nešto, jer on je stvorio tu Republiku Peščenicu. Nije, nije bilo. Znači, Republiku u Republici. Da. Pa dajte mu onda mira, nek počiva tamo gdje je. To je dobro. Dajte mu mira, nek počiva tamo gdje je. A kaj će ti javljat? A kaj ti pojma nemaš? Kaj će ti javljat, će si mu jebavo mate nocom. Ej, ti isto, pa šta sad hoćeš? Nemoj sjati ti. Oba dvoje smo isti. Budi iskjer. Reci šta, ide ja i gotovo. Ja mu nisam nikad. Ja. Psovo mate, ja ne, sam mu zamijenio zato što je mene najviše pjovocilio u toj emisiji. Ne što je mene pjovocilio, već moju obitelj, Bibu. I dan danas njego, on ga zna, njezin brat sa mnom neće ja zgovaljati kako treba, preko kuća. Da. E. Ali, ja ću preko kuća razgovarati, ali... što vam? Kako prema kurca, šta prema kurca? Pa jecimo jedva, jedva. Dobar dan, mamašu pizu, materu. Šta, Malar kriv?
Da, da malo... E, Mandan je kriv zato što je on takav. Čuj, ajmo ja ti sad. Da. Ti ima sesiju. Nemam. Plim je, evo, pa plim nema, je. Pa nema, čovjek kaže nema. Matenu i ti. Pa čovjek kaže da nema. I ti isto šuti, ko te jebe? Dobro. Ja sa njim ja zgovaljam. Ti ima sesiju. Ma nema. Pa ne, zamisliš da mi je brat sestra, evo. Marko, Marka se zove. Marka se zove. Dobro. Plim je, ima sesiju. Nema. Zove se majka se zove. Evo ti pas, Maten, je tebe pitam. Aj, pitam. Majka, reci da zove Marka. Je, majka. Ima sesiju. Nema! Znalo brzo. Plime ima sesu. Nema. Nek nema. I sad, ja sam na televiziji, ja sam njezin muž. Da. Plime. I kako se, a ona je tvoja sesija. A nema sesu. Kako bi se ti osjećao da gadosti pljeća jedan voditi? A da, tako je mi se bila gada, nema. Razumiješ? A ja sam rekao njima svima, meni jebite Matej, o glavu mi osjećate, nemojte mi obitej. Pa majko, sad jebite majko, pa majke te obitej. Ma vašu pičku, Matenu i ti! Evo dolazi da me... Jarene, smiri se, molim. Dolazi da me, evo, dolazi trener koji će vas učiti da udarate ovaj u krušku. Vidi ko je došao, Forgi životinja dolazi, evo. O jebes, jebem i tebe i takve ljukavice. Kakve su to ljukavice, da vidim. Rukavice, majmo, ne, ljukavice. Forgi, ne, evo, bit će to. Forgi, ali možeš ostati to da im pokažeš malo i to. Dobre, to je to, to je. O jebate, sunce, ovo. Evo, ovo je da sam vidim ljukavice. Ovo nema prst. Daj, Cezar, visi. Jo! Nemoj mene odvrati, evo, a je! Evo, probajte, Juliče. Da. Probajte, to je, to je. Pa bomba, čovječ. Nemoj da ti gledi uga! Cezar, odi! Odi! Evo, ovo, sad tu to nije za televizor, to je besplatno, evo ga, to je gratis. Evo ti kuljac! A dobije su. Dobro su, dobro su. A to ćemo kasnije za krušku. Ne, ti ćeš me učit. Pa nisam ja budaletina. Ko moj cigan. Da, da. Da, da. Gde su mi pusti, Bog te mate. Jane, kad je ovaj... Ne, ovaj, ne mi knjigu udrati. E, ovaj, kad je Dan Republike peše, ako je sutra dan tvoje Republike? A ne znam, čita njega, on je na Republike. Ja, jesi Jugoslaven, nisam to rekao. Ja sam Jugosloven. A malo prije si rekao za dono spremni kad si ulazio u... A dobro. A to je to, ko gdje taj puši? A nije on jedini, i takvi mnogi ljudi. A ne, ne, lažeš. Jesi bio pionir, majmune, jel? Jesam. Jesi bio član partije? Je, nisam. A omladina? Ne. Pa kad nisi nikad ni bio omladina. A pionir si bio? Pa. Vidiš? Nisam. Jesi imao bijelu onu crvenu maramu i... Nisam bio pionir. Nego? Ne. No što, pa se rekao da... Jesi bio partizan, nisi istao. Ne. A to, pa ne, to u domu nije bilo. Kod svi smo bili pioniri u ono vreme. A ja nisam. A on je zatekao... Zato nisi bio ti pionir, ne kužim. Ne. Ja on je zatekao... Ne lažiš jedan. Brat, on je zatekao dom spreman. Taj ko? Je bio dom. Da, da, on je sedio učitelj u krilo. Ove ga malo... Za taj dom, da. Po pimpeku je ga bilo. Da. Majmo ne, ja. Kad je dan? Koji je dan? Nisi ne znam, pita njega. Šta? Pa viš kako znaš kad je dan Jugoslavije? Ja znam kad je bilo Dan Republike 29. i do nas zašao. Što su se svinja. Da, svinje bilo. Da. Ali ja ću reći, Jarane, ako već cijeli. Govorimo... Ako govorimo već kad će biti praznik Republike Peščenice, ja ću predložiti... Koji je dan? Samo malo, predložiti... Ja ne znam! Ne, budi parlamentarno, majmune. Da, da. Trebate izmisliti. Znači, ja ću predložiti da, pošto se je izgubilo 29.11. Dan Republike bude 29.11. Dan Republike Peščenice. Tako je. Ja mislim da je to dobar datum. Ja se slažem. Nije. Ne, ne može biti. Na isti dan ne može biti. Trebamo, mi, ja i ti, ja ti trebamo konsultaciju napraviti. Neću ja sam odlučivati. I odlučiti. Referendum građana Republike Peščenice. Ne, ne, odlučiti. Evo, hoćeš da ti ja kažem kad da bude. Ajde, kaži. Nećeš ti reći, nego... 5.12. Petog? Da. Zašto 5.12? Zato.
To sve ti... Pa reći zašto? Zato jeli... Ne! Upravo to, Sveti Nikola je... Šestoga. Šestoga. Dobro. I onda da pjoslavimo i Nikolu i danje publike. Pa ti mene jeli pio, jesi klošar, žicar, jedan. Ne. 29.11. dan Republike Pešćenici će biti dok sam ja živ. Ne može. I to će biti. Pa može vidi, Jane, može biti. Pa vidiš kako Božić slave. Pa, Božića i ovi pogani slave isto svoje i Rimljani svoje. Ma da, di se jedi pio. A čuj! Dan uzlizanja sunca i to je še. Alo, čuj, na kraju krajeva. I oni imaju pravo na svoj dan koji mi. Tako je. Mi imamo 25.12. Tako je oni. A Jugoslaveni ili Srbi imaju pravo 7.1. Imaju i oni pravo i oni su, ja govorim svima, i oni su ljudi, ako su ljudi. Ako su ljudi. Ako je, oni su ljudi, ako su ljudi. Slušaj, ako je moj čača, da ne valja, ja te jedem. Dakle. Kod kad, je muslimanski Božić? A? Kad je muslimanski Božić? A to je Bajdjam jebom u Bože na čaču. Jarane, daj budi pričao. Evo on je, ne znam ja mu svaki dan. Svake godine čestitam Bajem Bajem Čula. Bajem? Pa kakav Bajem? Kurban Bajram, no. Tako je. E, ali to se zove čestitka Bajem Bajem Čula. Pa kako si ti sad? Pa nikakav Bajem, jebote Bajem. Nazovi moju ujnu Bajem pa ćeš vidit. Pa kako Bajem Bajem? Bajem, Bajem Čula. Pa to je Bajem. Ma idu. Jebo te Bajem tijelu. Slavi sutra ovaj. Šta? Praznik. Black Friday, u biti Dan Republike. Ne. Ok, ne slavite. Ajde pa zove gledaj deđi da pije odbeću. Evo ti kujak, nisam ja ko ti pedeju. Zašto ti kujak? Pa ti ne možeš ni biti koja? Pa ne mogu biti kad bit. Jedeš i piješ na jaču države. Ajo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 j
on je prvi sa ovim, ovim, kako se zove, janglama. A koga, koga plaća? Država, grad, koga? Država ga plaća, Fede, ništa ne radi. A Bondić sve dao. Do 12 sati i on spava. Do 12 sati. A dok se ja ne najadim. A gdje radiš, evo ti? Ujiho. Ja? Ujiho. Jara, nema hladna. Šta je Hvala. Ujiho? Ma neka, neka firma, ne znam nijaka je. Rade ove lutke, rade i... Ustanova za rehabilitaciju endiki pijani osoba. E. A Cezar, gdje ti? A meni je dubljo mi pet. Ja sam samostalni ovoga zaposlen u svojoj firmi. Ja imam firmu svoju. Obrt i, i ukujac. Cezar je moj dobar čovjek. I kućni prijatelj i tako. Ako se gledatelj ima ovako, ako se gledatelj ima nešto pokvari, kako te mogu dobiti ovaj? Jako ima lijepo. Telefon. Ima na Facebooku, nađu na stranici. Ima telefon, sad ću mu ja dat telefon svima. Ima na Facebooku 098 4 da. Pusi kujac, 4-8 3 jedinice i 90, je tako? Tako je. I šta bude kad nazoveš ga, šta onda? Onda nek pušiš ti kujac ili ovo. Da. Gospodo draga, znate šta, bilo mi je drago kad vas posjetim. Ne, nije. Mnogi ljudi gledaju to. Dečino! Mnogi ljudi znaju, znaš. Šta ovo, spomenilo se nešto ovaj da Trg Bana Jelačića skuplja ti potpise, šta je to ovaj? A da, ekipa noć... ekipa... Cigan je cigan! Nemoguće da mislim. Hoće od nas uzet po potpisu 20 kuna, daću mu kućinu 20. Daću, daću s tim ajmo rejeno. Evo ti kujac! Imamo snimanje za Nemoguću misiju u subotu u 10 sati, od 10 do 12 smo tamo. Gdje ćemo skupljati potpise za moju kandidaturu. I, ovaj, i svaki ko će potpisati će dati meni 20 kuna. Evo ti kućinu. Za kampanju. Pa vreme je za promjene, je li tako, braca? Da.
Moramo cigana uzeti za predsjednika, nećemo ove, nećemo ove uhljeve. Njegov je sluga, pokazimo zube Hrvatskoj. Ne, ne pokažimo, nego vratimo zube Hrvatskoj. Tako. A prije toga idemo na... To ti isti kunjac. Ma nije isti kunjac. Pokažimo i rozvijati, isti kunjac. Ako mu zapala ovaj. Značimo kurac, koga ime. Da će ja tebi kunjac zapušiti. A prije toga ja i Džambo idemo na snimanje, idemo na groblje, na Markovo polje. Gdje ću imati tamo predkonferenciju i gdje ću pozvati sve. Da glasuje za mene. Da, da, da. Koji žele da umru tamo na onom groblju, da budu se ranjeni. Pa jebi kad to je mrtvi glasaju, prosim. I mrtvi će glasat. Kaka situacija u Hrvatskoj, i mrtvi i živi glasaju, jebi. 7 miliona Hrvata. I duše glasaju, duše umrlih. Mrtvi zid. Evo moj zid, mrtvi zid. Evo moj zid, kura tvoj, daj molim. Pokladjam. Kaka pena, ali... Pa pogledaj si samo, gledaj. Imamo 12 ili 15 kandidata. A ja mislim da su sve to politički mrtvaci, da su bolesnici. Majke mu... Dobro, često Kolakušić, ja sam vidio da šeraš u tom. Pa je, ja sam, neću ja sad reći, ali to je moja osobna stvar. Imam pravo reći da ću glasati za Mislava. Ma on ti je pjodan... Ti ću glasati za Mislava, ali? Alo, ne. Za koga? Znaš za koga ću ja glasati? Za Penara. Milanovića. Jebo tamo. Jebo on tebe. Ma Marša korac, ti je ono. Jebi glas za Milanovića da jebe njega. Da. A i ovako ću glasat. Ozmino. Fjajnje. Fjajnje. Svaki ima svoje pravo, pa ne glasa za koga hoće. Upravo to. Fjaj, slučaj. Fjaj ima 5 jezika. Ko? Diplomata. Gdje su mu jezici sliti? Ma daj, govoriš. Palace se ustiva. Ono što ti ja kažem, koga ćeš ti glasat? I gdje ćeš morat glasat? Ne, molim, ja ću glasat moljat! Morat ćeš glasat. Evo ti kunjac! Pa dobro, to se ga stavi u bolju. Sad kad ti u dupe sedi. Jarane, ti znaš da je tvoj direktor... Ne, ne, ne! Kako ti on kaže? Ne može, meni! Bandića ćeš glasat, ali ovoga fake Bandića. Alo, alo, ne može meni niko najedit za koga ću ja glasat. Može. Ne. Ne može. Ne može. Znaš je interesantno, Ratko? Ne može. Čak i Ante Pavlović ovaj... Ma dobro, on je čovjek, ja ga, meni ga žao, vjerujem. Doktor, ostaje u praktik. Gdje je, pa doktor Ante u zatvoru nešto obstruira. Da će van, ali... Krenula kampanja i opet u zatvor se palio. Meni ga je isto žao zato što je... Kako bi ti rekao, ne glup, već naivan. On je jako dobar čovjek u duši, a voli da puši. Mi smo dobri, znači ja i Ante smo dobri. Svinke nije dao da ga dovedem u goste, ali skupio bi onako potpise. Skupio bi onako potpise i sad obstup. Ja mislim da svi se urotili protiv dr. Ante. A već ti kad pogledaš evo Kolinda je malo mi nekako neozbiljna. Što se tiče Zorana, on mi opet nekako imao je šansu, bio je premijer, pa je napustio SDP i ovo sve. Kad pogledaš Penara, to je za Vrapče, kad pogledaš... Za Vrapče, da, ne za Pantovčak, nego za Vrapče. Sa s doktorantom da budu isto u istom odjelu. Kad pogledaš Antu Čapića, on je isto potrošen, onako malo... Čuj! Čekaj malo da završim. Dobio, ajde. Da. Ja ne daj, uvijek ti govorim, daj budi parlamentarno. Dobio, ko te jebe, ajde. I kad pogledaš ove druge bolesnike, to su politički bolesnici koji su izlapali, koji su... Politički mrtvi, ali gledaj, to je sve u glavi. Čovjek treba znati kad treba krenuti i kad treba stati. Primjerice, osoba za Penala. On je napravio što je napravio, deložacija je bio na licu mjesta. Kome je on obustavio deložaciju stana? Nikome. Je, našoj Andi. Dobro sam. Pa zato mu Andža je dala. Da, potavljujem. Znači, ti su ljudi koji su izlapili, provalili. Ava Karamatić, ništa. Da. Ona svima da će, ona je dobro. Ne, ona je izjavila, ako ja bude pjesenica, da te da svima. Da, da, bila je tu kod nas, rekla da... A vidi ovo. Rekla je da će vam svima dati. Cezar, jel bi Ava Karamatić od sviđa? Ovaj što kaže. Ava. Jel bi za glas... Čuji. Da. Pa dao bi ja njoj. Čuj, mogu ja sad? Sad me pozorno slušajte.
Ja Kolindu ne da je mrzim, već je ne trpim zato što je skinula bistu Tita, nikom nije smeto Tito bista. Pa Tuđman ga je, Tuđman je donio, navodno. I Tuđmanu. On je donio tamo. A slušaj, i ne volim je zato što se seljaka iz grada u grad. Ja, gdje je ta bista? Možda je kod Kolinde u kući. Čeka, ne, čeka, možda samo sebi malo. Kuću odjela, mogu ja završiti? Mogu. Njezin ujed je bio iz grada u grad. Ujed? Ujed. Iz grada u grad, šta to znači? To znači da je se seljakala u Vukovaju, u Gospiću. Čekaj, to mi plaćam, opljosi. Ma plaćaš kurac moja. Ne, ti plaćaš, no, ti ne plaćaš kad si cigan. Na jaču države živiš. Na račun moje žene? Da. Ne, a žena tvoja živi na jaču države ne. Tvoje. Ne. Naše, kuća ne. Ne, tebe mi ne. Ma jedem ja tebe. Oću ti jeći, zbog no. toga ja nju ne podnašam ojganski. Evo, sad sam vam svima ja, nek me zatvoje, jebe mi se. Bolje mi je u zatvoj, nego na slobodi. U zatvoju imam sve. Sve. Ja, brate, znaš što mislim sad? Ne jedana. Dva sam sad u zadnje vrijeme, ljudi se boje tog zatvora. Ja sjećam ono koliko ste vi zajebavali ove političare, premijere u emisiji. Uvijek sve boli. Nikakav zatvor, danas nešto kaže protiv ovog Milicajca Božinovića, protiv Plenkovića. Evo, ja se boje da ću u zatvor. Ja to, ne! Pa to je diktatura 2019. Ali. Ljudi se boje reći nešto jer će ne jebati ono. Sjeća se ti izjave gospodina Plenkovića kad je rekao Karamarko nije stranka. Bili su izbori u HDZ-u i došao Plenković. A sad ja Plenkoviću kažem, gospodine Andrej Plenković, vi niste stranka, vi ste samo jedna osoba koja danas je, a sutra nije. Upijamo to! Da. Niko nije vječan. Meni je žao što je Karamarko, ovaj ga izjebao dobro, ovaj Plenković. Plenković je dobar diplomat, ali premijer ne. Sve loše, loše živimo. Ljudi su stvarno u kurcu, vjeruj mi. Ja gledam ljudi na ulici, ulica je život. Čuj, samo malo. Mnogi stvari je pogrešio, ali na kraju kreva 4-5 ministre makro. Pa di to ima, alo? Ma više, ne znam. Pa dobro, ja kajem 4-5, koliko znam. Cigane, mogu ja nešto? Može. Evo, vidi ovo. Ajde, brate, reći. Ja fučkam državu koja uvodi političanje. Uveli smo Plenkovića, uveli smo Kolindu, a gdje su oni bili kad je bio jat tu? Gdje su? Gdje jat je u Beogradu, maj, kakav jat? Ma jat je u Beogradu. Plenković ima anemiju. Pa pusti kuja ti ti. Ja ne, simo i ti anemiju, ajdu. Ne, nisam. Ali ti velim, gdje su oni bili? Kad su ljudi jatovali, išli su u Vukovar i tako dalje, tako dalje. Oni su došli na gotovo. Kada? Za vrijeme? Za vrijeme dok je jat pljesto, 90. Jatko? Pa puši kuja, ti ti i oni. Jat je Jugoslavenski aerodrom. A ja ti hoću reći jednu stvar, ja iskreno govorim. Ne jebe mene, nek me zatvoje. A ko će tebe otvoriti, majmo ne jave? Imaju oni pametnije ja, kovoći. Ja niko spomenuo Škoru. Da. E, a Škoro isto je, vidio, upjavo ja diš, oću je Škoru. Škoru, ako je imao previše novaca, trebao je te novce dat našim penzićima da ne kupe po kontejnima za smeće i tamo da, sam se ti svi i tamo u Afnici tjebo je ako je imao, jer je on svjestan da ne može pljoć ni u ludilu. E, toliko o Škoju. Jarane. Škoju je dobar pljevač. Nisam završio, pljosi. Dobro, ali nemoj ti mene prekidati, majmuno jedan. Dobro, nisam završio. Dobro, ajde. Škoja je jako dobar pljevač. Ja imam Škoju sve i njegovu
CD. CD, ali on je jako dobar pjevač. A za politiku, brate, je kunjac, koji ja. A ti, on ima kazete, ono gdje on pjeva Milo moje, što ti pjevaš. To je jako dobro, jako emotivna pjesma, strašno. Ja, Kolakušić je, on rekao da je za Kolakušić, šta kažeš za Kolakušića, za suca? Ma ne znam. Kolakušić. Mislav. Pa da. Čuj, nisam ga nikad upoznao, ja jedem, jesi ga ti upoznao? Je. Kad? U Sisku sam bio na... Ma mašu pičko materu, jedan put ti bio, sad bio sam i znam ga osobno, tebe mi. Znam ga osobno. Ti. Čovjek svaka riječ na mjestu. Ti daš sve. Ako se neću kandirat, a... Je za Skolindu osobno. Ne. Ne diraj. Je za Tita osobno. Koga? Tita. Ne, ali sam ga volio. Da. Je za njega osobno. Man. On je pjesednik. Ja, znate, kaže, doktor Antu, znate ono. Znam ga osobno. On ga znao osam ga. Sviđa se ono kad je Tarzan izdominirao. Tarzan da, kad je da. Počeo urlat na njega pa ne, se Ante uplašio. Pobegao je. Ovdje je Ante kao ovo, ovdje kod Malara sve. Da, nije, da, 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 da. Da, stislo ga je, ja mislim da. I Malar kad ga natrlo da slekove. Pa ko, ovaj dođe, ovo, kad je došao na zemlja, znaš kad je ovog novinara kad je napao ovoga bio, kak se zove ovaj kolega vaš. Sa zajednice, kada ga je napao prije par godina, napao ga, a Malnar je napao doktor Antu, doktor Ante je morao slijepo raditi. A Malnar, a doktor to je Anto kada je u pjasku da bi on... Nabio ga u, da, da. Sve je bilo načara, on se ispričavao, nije htio tako, ne, ne. Da, da, nabio ga bio, bio tipa, da. S koji je Malnar umio, a on, Malnar, ha? Milo Kivo, to je bio Ultimate Fight 3, Ultimate Fight, ovo, jel da? Da, ne, ona je sportska paca, Ante Pavlović, ne možeš reći. Ali on je nešto razgovara sa skrivalistom Polov, ono su bilo... Ima ga nabio, Malnar. Ali nije se Malnar snašao, to je aktera, kako se kaže, jebi ga. Da, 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 sklekove ovaj mora raditi ipak poslije, on... Da. Jo, kako... Ne, ne, moram ti još nešto reći, što se tiče doktora Ante Pavlovića, on je jako... To je Cezarov mobitel zvoni cijel. Jako je poštivo, jako je poštivo... I moj zvoni, nek zvoni. Uvijem nas provodi sve. Pa je, je, da, da, pa i vas isto voli. Je, je, je. Mislim, voli vas i dalje. Ante, čuješ? Ante! Pavlović, doktorov Kajlo Pratu. Ante Pavlović je bio mojoj mami na spljovodu. To je to. Ja nisam ni znao dok smo bili mi cijela ekipa u dva goluba. I onda sam tek Antu Pavlovića upoznao. Ne, neki, ja sam ovo video, kaže da je mamu od Kolinde centrirao bio ovaj. I on meni kaže... Ne, što to znači, ovaj, ja mislim da sam govorio o kajropraktika, ne, neće drugom. I on meni kaže, bio sam ti na spjovodu mame. Ja ga uopće nisam vidio. Pa bio je. Nisam ga vidio. Dobro kad je bilo velika, spravo ti je bio velika. Pa možda snimio video neki stavio. Dame moje i dragi moji prijatelji, 2007. godine sam imao emisiju Carski rez u Rijeci i za gosta sam dobio doktorov kajropraktik Antu Pavlovića. Je? Kakav alat je pokazao od gume da ima, kad bi ti imao, kad bi ti imao takav alat, rekao, gdje bi ja, gdje bi ti bio? I centrirao me. A bio je posten... Da, bio, tako, u bulju, da, u bulju. A bio je posten čovjek. A posten sam ga ja odjebao. Onda je drugu subotu došao da mi se izvine što me žlicom klepio o glavu. Tako da znate, idiot, ali svaka mu čast. Stvarno me je centrirao i to mu neću zaboraviti. I posluje mene. Jer te boli bulja. Ma, boli me. Jer te guza boli. Pa jel tebe, ako te odmah guzi, znaš šta, ima odmah dipa. Mene nije na guzi. Ima sreću da te nije, znaš šta. Gospoda draga, doktorov kajropraktik. Jel te naguzio? Je, kak ne. Doktor Ante, doktorov kajropraktik. Pa čak ti jeko da te je centrirao. Je, pa, a kako drugačije, da. Gospoda draga, doktor Ante, doktorov kajropraktik, najbolji predsjednik svih Hrvata i Hrvatica. Yes. Koji tjera u ledenu rijeku da pjevaju. Alo, i da je ti on platio koji 100 euja da govoji za njega? Je, je, platio je, kak ne.
Sinke, može pjesmu sada, malo da Cezaru dođe. Ajde, pjevaj, ajde. Već mi te pun kuljak sa priča. Više mi nema bojna čovjeka. Značimo Cezare. Silviju. Tako ajde, ostavi taj mač. Ne, on mora biti. Ostavi mač. Pusti ga, kaj tebe kurac boli? Pa jebi se. Pa kaj ti pijaš ili on? Ko te jebi? Pa nismo ti muž. Ajde onda tamo. Pusti ga. Ajde, bodi Jana sa te mačem. Bog je pokucao na moja vrata, donio mi ljubav i sreću. Znao sam da je krenula meni, dao mi ljubav najveću. Od sreće sada pjevam ja, došla je Silvija. Od sreće sada plaćem ja, o ljubavi jedina. Silvija, Silvija, ti sunce si moga sna, samo tebe volim ja. Silvija, Silvija, ti sreća si najveća, bez tebe ne mogu ja. Jane, dođe vamo, svoj bleđik. Svoj bleđik. Wow, wow, wow. Bog je pokucao na moja vrata, donio mi ljubav i sreću. Znao sam da je krenulo meni, dao mi ljubav najveću. Sreće sada pjevam ja, došla je Silvija. Od sreće sada plaćem ja, o ljubavi jedina. Silvija, Silvija, ti sunce si moga sna, samo tebe volim ja. Silvija, Silvija, ti sreća si najveća, bez tebe ne mogu ja. Silvija, Silvija, ti sunce si moga sna, samo tebe volim ja. Silvija, Silvija, ti sreća si najveća, bez tebe ne mogu ja. Ti sreća si najveća, bez tebe ne mogu ja. Silvija, bonus, pen, faktus, bonus. Sedi, kretevo, ja blese, daj se. Gubi se. Sada glumeš ti, majmun. Aha. Ratko, idemo dalje, a? Idemo, burac. Vlasno, da sam malo vaše emisije, kad sam zadnji puta bili i vidio sam da je jedan pokazio kitu u eteru, šta je to bilo? Nešto kitu pokazio, to su mi slavili. Labuda ovo. Ovo, ne mogu će misliti. Da, šta je to bilo? Pa da, nazvala ga jedna dama i nagovorila ga da se skine, ali imao neke šarene gače ko peljari izgleda, ko onaj iskorak, Dorino Mazin. Kakvi to gače, gdje ste kupite gače, majke ti tu, ajde reći mu. A jebi ga, obojio sam. Šta si bojio? Šta lažiš, majmune, ja? Pa će sad da se skinem ponovo. Da vidiš, ajde, koje boje imaš gače, ajde reći. Smeđe. Smeđe se može. Znate ljudi kako muja oblači gače? Kako? Smeđe od traga, a žuta napred. A ja, zašli ovaj, kad mujo dođe doktoru i kaže doktor njemu,
daj mi, donesi mi sutja stolicu, krv i mokjaču. Ne, stolicu, krv i mokjaču. A zašto on napravi, donese gače. A, to su na gače ovdje. A šta je krv, isto, zašto na krv? Pa, gače. Ja, je to doktor Ante centrirao s ovim. Da. Gumeni, da, da. Kako ti stoje rukavice? Jel si spreman ovaj za, za kasnije udaranje i to za... Jesam. Yes. Šta bi više vole udarati u krušku za televizor ili u televizor udarati za krušku? A koji za televizor ne udarati? Udarao glavu ko šampanjac. Fratres. Ne moj zajbava, to je televizija. Da. A mogu ja od tvoje? Ne možda. Onda ne znam. Nisi ne, još evo dobio. Zapravo ti prazan karton. Nisi još dobio. Prazan ti karton unutra na televizora. Ne moj sad provalit foru jebate. Ovo je utješna nagrada. Ma jebate, utješna nagrada, co njemu? Ma nema problema. Pa vidi, s obzirom kako si prvi put udarao dobro u krušku. Da. Treba bi dobiti televizor, šta znam, ne znam, ali ovo je bilo mi stvarno... Dobre, ajde, ljudi moji, mi smo tu da se... Da, čuj, mi smo tu, e... Eto, ja sam zahvalio sponzoru... Mada mi treba televizija, a mi smo tu da se zabavimo... Idem za šlovu. Kako imaš televizor? Jel imaš televizor kako kuće? Imam onu guzičaj. Malu, a imao sam prije veliku, pa sam bacio. Kiki moj i ja nismo je mogli odnijeti iz auta. Zato si bacio televizor na ono? Bacio sam je, koji će mi kunjac? Nije imao daljenski. Nisam imao daljenski, da. Ja nisam govorio sa Kitom, zato si vadio Kitom, šta je bio gače? Evo, pa to je bilo ono, dok nisu mati na YouTube-u, razvalio se gledano stvarno. Ja vam... Mogu li pare zarađivati, ti mogu pare na YouTube-u zarađivati sa tim? Ja vama mogu jeć, ja... Ako sam ja mogu gol plesati, svi je kurcu može i on. Ja mogu, ja ću napraviti sve za ovu našu hrvatsku publiku, sve živo. Jer se vi sjećate one scene kad je meni, zahvaljujući njemu, Lucija pušila kunjac. Da, za što si sjećao je, Lucija Janu puši kunjac. Ne, ozbiljno. Da, kako ne. A to je bila fotomontaža. Fotomontaža. Idemo pola tu fotomontažu još jednom. Ajmo još jednom. Luce, da. Je. Evo, kad sam se ja usudio pred milijune ljudi to napravit, onda mogu sve napravit. Pa vidiš, dobro, i Malnar i ono, i Sise bio, šta je bilo zove? Sise i ova, kak se zove, Sandra Daboj. Gdje je Sandra Daboj? Sandra Daboj, znaš kada je brdarica zbacivala? Malo pički matan. Sandra Daboj je dolje u Navalji na palu. I dalje, ja? A šta je li tata ili stric gradonačelnik? Ništa joj nije u rodu, samo je prezime išta. A je? Najobičnije. Tamo su svi Dabo, svi su međusobno žene. A dobro, bilo je ovo, isto bilo je nikad. Ne, prema tome, meni nije ništa, meni nije ništa teško za ovu, moram pohvalit, mada su ljudi ljubljadi, a većina je jako, kako bi ti rekao, pozitivni... Pozitivna govna. Pozitivna govna. Ne. Možeš mi tu prveći stariti? Pozitivnu... Ja ne kužem tu stariti. Pozitivna publika. Da. Većina. Ne publika, pa nisi pred ljudima. Dubio! Gledatelji, pozitivni gledatelji. Malnar je vrijeđu publiku, znaš da je ono govorio. Gledatelji. Kaj je pizali o materiji, nekako je bilo. Pozitivni gledatelji, većina. A ovi drugi nek idu u pičku materinu, svi jedu. Nemo jaran tak biti problem. A malo i je takvi. Malar je bio... Ko je malo je pozitivni hilovi da idu pičku materinu. Cezare, kažeš ti nešto. Ovi pozitivni je... Ovi šupci... Malar je u kurac poslo ljude ujutro u pol četiri. Koji me kurac gledate, bolje da spavate. Tako je.
Tako? Eto. Ili jebete? Da, da. Mama je rekao jednoj ženskoj, nikad ne mogu zaboraviti, zove ona u 4 sata u noći. Ujutro, vala da manje. Ujutro. Da. Kaže mama njoj, šta je kujvetina, sad se ne može sjebat sa mužem, idi se jebi, nemoj mene zajebavat. Ja sam ubio osmijet, čovječe. Pa tu je Vuca, isto znaš da je Vuca rekao, kao te, da ne jebu, ne gledaj u emisiju, sjeći da. Da. Da, kad je Vuca bio, kad se ja pjevao. I kad je vodio lovu. Sriček Vuca, ma Vuca je zakon. Je vam ostavi ko, šta para, ovako, je, kad maš s parama. Je, ostavio nam je mamić. Samo mamić po 500 eura svima. Ozbiljno. Nije bilo. Je, a Hanki Padum je onda najmanje dao 20.000 eura. Kome? Hanki Padum. Zašto dao? Na harmoniku i kad je pjevala. Ne, ne, Jara, pretjeruješ. Je, pa Hanka Padum je bila gost. Mamić je dobio crveni karton od svih medija. A prije toga smo ga, Džambo ga je zvao da dođe u emisiju kod nas. Mamić je rekao, moja noga neće stupiti u vašu tu emisiju. Mi smo rekli u redu. A nos je mu stupio, nije? No. Ko? Ništa, ništa. Da bi nakon toga... Onda je Hanka Padum bila gost. A jebo ti Hanka Padum, ja pričam o Mamiću. Kako ti Hanka Padum? Pa znam ja to sve. Prošle me dobro. Mamić je u gostovanju u Noćnom mori, košta ga 10.000 eura. Ma kuća, 10.000 eura. Alo, ti sam pio i loko i povraćao se u WC-u. Daj, ja sam bio ne tu. Seji. Nemo sraći. Nemo sjati. Ti znaš bolje. Daj, pa damo. De... Pa kaj znaš ti, majdano? Alo. Kaj znaš ti? Daj. Samo malo, pa ti si luđak. Da. Slušaj. Tek sad znaš da sam luđak. Koliko je nas bilo? Ma ček, pa to ćeš uvijek. Čekaj, koliko je nas bilo u ekipi? 6-7 tisuća. 6-7 ne, alo, majmune, 6-7 ljudi nas je bilo, po 500 eura, koliko je, 2500 eura, 3. Šta sereš koji kurac, majmune? Jer nam dao svima po 500 eura. Koliko je 7 puta 500 eura? Ajde, koliko je? A? 7 puta 500 eura, koliko je to? 7 puta... 500 eura, koliko je to? 35. A vidiš da znam, majmune? A, evo, dobro, dobro. Kad je mamić završio gostovanje... Laže, cigan! Cigan! Laže, Stevo, laže, cigan! Laže. Možeš mi završiti kada ne mogu ja od njega razgovarati? Može. Ma maču, pičku, materu, cigane, ne laži! Svarno si mi zavrano, majke moje. Ne znam šta ću s tobom. A sad dao vam 500 eura, a njoj je dao 20. Kad je završila emisija? Da. U samo emisiji svirao je harmonikaš. I dao je njemu... Čekaj malo da pričam ja! 2500 eura, ja gledo! 5,5, bajmo na jedan. Pa 5,5, da. 2,5, pe... Kreteru, ja blesavim. Kjeten, ti. 5,5 tisuća eura mami stavio na harmoniku Frajdu i Sarajevo koji je svirao. I Hanki Paldo 13. Ma ne, nije Hanka Paldo, nemaš nas. A ste, Ante Prkač je bio s njima u emisiju, ali Ante Prkač mi su dao. Ne, Hanka Paldo mi... Pa daj, molim te, Jaro, daj, nemaš nas. Pa našu pičku materinu kad ja znam. Sjeća se da Ante Prkač isto bio, da su pijemo sve zajedno, da, u toj emisiji, da. To je onda, drugu emisiju, ali ovu... Da, mogu ja pričat, koji ti... Nemojdeš! Kad lađeš, pedelju! A, Cezar, ajde, ovo! Ovo ništa ne priča! Ne znam ja, gledaj, ja nisam tada bio, ne znam ja. Lađeš ti, pedećino! Dogovorite se, kao ljudi, jebo vas. A kaj se ti javljaš? Ne, šta je prava istina, njemu ti je... Idi tamo pevaš, pedećino! Ajde, šuti i budi pametan. A nije ništa dobro. Ja ti ponavljam, sad ovog godina dođu do riječi. Maću, pičku, materno! Aj, budi miran, smiri se. Mamić je dao 5,5 tisuća eura pravilu na harmonici. I toliko je... Daj šuti! Hanki! Govno jedno blesovo, daj šuti! Ma mašu pičku materinu, ti si govno, džublje! Kad završila emisija, Mamić je... Znači, ko je čigan jedan? Šta je ovo bilo je? Aj priča ti, jebem ti u glavu tu blesovu. Ovakvi će glasati za Zorana Milanovića. Da
snage slave dan Republike Klasa za Milanovića. Pusite kulja svi! Jebo te maršal Tito je. Jebo je od tebe! Jebo ti Jovanku pokojnu! Nemo Jovanku, nemo. Nemo nikoga. Ma ko te jebe? Nemo pšavati. Jepi su mrtvi. Ajmo da vidiš ovo sa Hankom ovaj. Nećeš pričat kad nije istina! Dobro, kod tebe istina. Oda priča, ja ko te jebe, ide pušit ti pit. Odi, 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 molim. Ko te jebe? Kom ideš pušit ovaj? Ide tebi popušit. To je najbolje. To je... I tebi. Za 5 eura. Oćeš da ti pijeko je kljana popušit. Mene nije si. Jebe mi se. Možeš u pičku pedra. Ma jebe mi se. I kad je mame završio, kad se gašla svjetla, došli gore u stage, gore, ja sam bio na šagu sa Željkom i sa Džamom. Jo, kako la, dobija priča, ko te jedan. I kaže, gospodine predsjedniče, ja nisam ti rekao prije toga što je bilo, ali nije važno. Gospodine predsjedniče, mogu ja častit vaše ministre? Kaže Željko, častit. Izvadi on ovako uče, izvadi 500 eura i da meni. I ja uzmem i stavim u džep odmah. Kaže, kaj se stavim u džep? Da se ne bi predomislio. Ja kažem. Daje ševi 500 eura, a šev uzeo novčanicu i kaže gospodin Malaka, ođe gospodin Mamić, kaže da, izvolite, ministre. Je to original? Ovo me idioć je dao 500 eura, ovo je počeo plakati i nikad nije stavio na čelo, nikad nije vidio 500 eura na čelu. A ti si vidio kao... Ja sam vidio, da. Bok te jebo, ti si vidio. I on je sve nama podijelio po 500 eura, sa onih 5,5 i nama što je dao, potrošio 10.000 eura. Ne, 20! Ja nema sad možda, 20! To! Pa vidi, 20, a to je bilo 300. Hoćeš da kaj ja nazovem? Ajde, zovi Mamića, ajde zovi ga sad. Zovi se kuras Mamića. Ajde, zovi Mamića sad, ajde. Ali šta je napravio? Na kraju emisije, kad se gleda... Mamiću, javi se! Kad je podijelio sve skupo, otišao sa gospođom dalje. Hanko Paldom? Da. A gdje su ošli dalje negdje? On je hotel kazao... Na Kolini rođena, nije? Ne, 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 on je hotel kazao, on je hotel... Kod ovoga... Hode in! Ne, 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 u Špansko on je hotel. Kazao on je hotel što ima. Antunov! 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 E, nije, nemoj sad! Jeboj ti bovo, je brez. Nemoj! Šta su radili tamo, e? Ne, ne, sad sam te ulađu u... Samo malo. Sad ulađeš. Znaš ti kad je se Antunovću otvorio? Ma daj goni se u kuću. Čekaj, znaš kad je se otvorio? 2000-te. A mi, a Mamić je bio... 2001. Drugi, ne. 90. 99. Ko? Mamić. Gost. Pa ti ste lud majke moje. 99. nije ni mene bilo, majke moje. Alo, pa ja imam sve jednu emisiju, čovječe, snimljenu. Kad je Mamić bio 99. ste lud, pa nisi ni ti bio u emisiji. 2009. O čemu pričaš ti? Ti si glup, lud. 2009. Ti si glup ili lud? Kad si došao na noću moru? Hajde, kad? Dve džive. Nije u pijavuci. Moja ga malo zajebalovat. Ne, ne, ja sam došao 2000 tječe. Tako. A Mamić je bio 2009. I drugi, i drugu emisiju sam sa Sanjim boksovo. Da, odmah. Kako je boksio? I da ne bilo dalje, ti bi gubio, idiote, ja. Pa dojma. Za televiziju ono, po tamo, 100 eura vredi, jebim se. Ja, šta je, Mamić ozio sa Kango Paldom hotel. I šta su radili tamo, pijevali šta? Jebavali se. Pa ne znam, ne mogu ja to reći, ne mogu ja to, nemoj biti prosti, Arane. Nemoj nikoga biti, ne znam, samo znam da je otišao sa njom u Antunović. A Hamonikaša je platio isto... A Ante Prkač, gdje je vaša? Ne znam isto, ne znam. Ne, Ante Prkač nije bio sa ovim... Kango Paldom. Ja mislim da je bio. Ne. Ja, onako meni to, da li sam to gledao, ali... Ne, u drugoj! Tako je, tako, tako. Znao je poslanat glupi, zna sve. Ja, pa ja znam šta sam si juče... Šta si ti juče jeo, pička ti matena? Ne, ne kažem. Hoću. Dve noko. Ništa. I kuljac u čelo.
Majmune, ja mojna. Ja, Cezar, kada je bilo ono klizanje, to se sjećam isto. E, to je bila reklama dobra za ono nekakvu pečenica Herc, ali osiguranje koje ne postoji. Pošto ja ne znam svi za pjevati pivac. Kako mi se postoji šta? Propalo, ili? Ma, to da, je moj otak. Pošto ja ne znam svi za ni plivat, ni vozit biciklo. Tak je to bilo, jebio. Gurnuli su me i ja se pridržavao. A nije bilo ja, to fotomontaže? To stvarno? Otak, otak. Bilo je, da. Moj telefon. Kajda, pa skopče ga jebem te glop. Neću! Pa tak ju mislim, ono ko će mislim ostaviš telefon. Pa daj ga skopče, budi kod... Ne, znaju da si tu pa te zovu da im se javiš, znaš. Gospodo draga, živeli i kovac šmirla. O ječi, ko te ko nas jebe? Tako je, bravo. Mali, šta ti kurac znaš? Ti nas pojma o kako je ovo danas, kakva su vremena. Kako su vremena, to danas katastrofa. Pa to je sve u k, da ne vedim u čemu. A šta je, u čemu prologu šta? Ne ja se imam. Ma bježi ova država, pa to nema niko ništa. Pa to je sve u... Ima neko, nema. Ima. Neko ima, a mnogi nemaju. Meni ih je žao. Dok ne bude cigan predsjednik ili premijer Hrvatske, ništa toga. Ja, gdje ćeš imati ovaj na trgu, šta se rekao? Za vrijeme! Sati, da mislim. 10-12. Slučaj, ja ću ti jeći jednu zaj. Za vrijeme Jugoslavije. I Tita. Kad ću... Dobro, koliko ti imam? Pa ne, mlađo, ne znam. Ja sam, da, ja sam mlad. Ti. Za on. Mislim, nisam, ja sam bio Tito na sakra, nisam se ne radio. Za vrijeme Jugoslavije nisi vidio čovjeka... Nego gasi. ...da kopa. Evo, pa to je ova, sve vas zovu će reći, šta je ova? Da kopa po kontejnerima, kad si vidio ti pučku kuhinju, kad si vidio da dopusko osiguranje plaćamo, to sve. Šta nije bilo pučke kuhinje i ovaj? Nikad! A šta su ovi koji nismo ove jeli? Ne, su, e, to te čeka. I čitav najod je jadio. Imali smo. Imao je posao čitav najod. Ja to znam. Čak i u Bosni? Svugdje. Bila je Jugoslavija. Nikad nije bilo pučke kuhinje. Nikad, kad sam ja doživio da plaćam dopusko osiguranje. Kad? Nikad. Pa ja nemam zdravstveno šta. E, ko će ti kurac? Imali smo kredite, ja sam malo pa sam svojoj pokojnoj majki od kostime u... kako se zove? Varteksu. Kupovo. Sve najbolje. Ja sam odijelo kupio, samo malo. Odijelo sam kupio... A ne, Dane Republike može malo duže. Odijelo sam kupio... Gdje si ti znao za što je odijelo? Ja sam kad nosio jedno 5-6 godina, nisam kao uopće... pljao sam kad zajebavao se, uopće nije bijelo. Pa jebemo mate, ja nemam razloga lagat. I odjebi cigane! Odjebi ti, daj, nemoj, daj samo sedi malo. Ja si znao Tita ovaj, jesi znali? Kako? Ne. Poljubio ga u čelo i u kurac. Ne. On. I zato ne dam na Tita, ako ništa, Tito da mi je dao posao. Svi su jadili. A nije bilo jogurta? Svi su jadili. A jogurta nije bilo jarana. Kogod je htio, imao je posao. A sad, za kuljac. Ali čekaj, jarane, bilo je mlijeka, ali jogurta nije bilo, rekla Kolinda. I tako? Jogurta nije bilo. Nek ide Kolinda u kuljac. To što je rekao? Ja sam joj rekao. Završi što muri. Ma nek završi. Tajne službe sve rade. Što ti hoće reći? Kuljac me boli. Ozda. Stvari jedna sve. Ozda. Težnja je čežnja hrvatskog naroda ima svoju državu. Jebova. Stvorena je krvavo. Mladi ljudi su poginuli. Utjerili ste svi što brati Hrvatsko, sve skupa. E sad. Ja sam dobio jako. Kad se svojala Hrvatska, kad je završio bljesak i oluja, očekivali su narod da će se ta država pripraviti. Evo cigana. Daj šuti molim te, da te nisam vrkinuo. Šta je poanta? Da ovaj narod, Hrvati i građani Hrvatske... Kujbe! Da, samo ovo. Nema jaraj prekinat jednom malo. Pa koji ti kurac? E,
pa gledaj, oni bi se jebali za kunu. Ali uvijek je to biti hrvatski narod bi se jebao za kunu. Ajde, čekaj, ko te jebe? Kreteru, imam blesak. Ide pušit. Pa puši, da. Možeš... Oćeš pušit. Sagni se. Sagni se. Evo ga. Ja ću reći da ti boli zupo, a ti puši. Oćeš. Maksimer, molim te. A vidim da sam kada brjađa, ti mi je jako maknit se od mene. Oli gled. Džubi je jedno pedecko. Eto, pišću ti maknu žalu Petro i meni ja kažem sam peder. Ćao. Marš u kurac. Ko te jebe pederju? Teže, čeže, ali hrvatskoj narodu ima, da ima svoju državu. Istina, imamo je. Ali socijala, gospodarstvo je loše. Ti si mlađ. Nekad se nije moglo zamisliti da ja svog tatu ili mamu stavim u doma. Ne zamislim se. Nisam sve jedno. Danas se to može. Treba se prilagoditi vremenu i prostoru koji živimo sada. Nekad je bilo srednji sloj naroda, pa je to bilo nekad danas i bogati i siromašni. Tako da... Vjeruješ ovak da mi spomenuo si Kolakuća, vjeruješ da neki političar stvarno ono što priča da ima istine ili svi lažu pa sad koji bolje slaže? Gledaj, zašto govorim za Mislava? Iako nisi, ja sam, nije stvar da se ne kužim u politiku, kužim se, donekle. Mislava je nova osoba na političkoj hrvatskoj sceni. I zato mu i vjerujem, možda ću ja biti grešan što kažem, čovjek se mijenja, što je rekao moj Malar. Kaj cigane, a ko će vidjeti kakav je čovjek i da je mu vlast? Ne, za kog je Malnar ovako vlast navio, ništa? Nikoga, ne. Garantira nikoga. Bolim vam kurac za sve. Za Ivu Sanadelja! Ne. Lažeš, cigane! E, viš da opet lažeš ti. On je imao kombinacije s njime, ali nije glas za njega. Kakve kombinacije, evo te šta? Ima je. Firma se boli i tako dalje. A? Firma se boli, oni boli. Aha, pa to je za Karamarko. To je Karamarko, ne Ivo Sanadelj. Pa i on je bio to dajem serije. Pa bio je, da, pa znam ja. To se pravo novac. A komu je dao... Ko je dao... lovu za... nego... Ivo. A komu nije dao? Nije mu cigan dao. Jer nije imao otkud. Ja umeđu te jarane, umeđu te majkevi. E, ovo Pernar, ti si pomio Pernara, da, on je rekao da je za Pernar. Sviđa se ovaj skandal marihuana, kada si ti rekao, kom si rekao, ja se nisam u životu nikad drogirao kod ti, ovaj. Da si ti drogirao samo manje, ovaj. Jesi drogirao malo, ili? Ču, ja, ne. Ja mogu biti kujva i pede i lopove i sve. Ali droga nikad u životu u moja usta neće ući. A u nos? Ni u nos. Na ulicu. I ko te jebe, pedeju i ti i on. Ljublje, ide pušit i pit. Samo gemišt. Samo gemišt. Posle nema gemišta, onda pije pivo. Pa dobro je pivo, jebe ti su. Isporučivanje generala Vagu. Kada je Ševu bacio u ovaj vagon, pa je Ševa vrišta, nije htio ući ovaj rito sa vagama. A ja sam kruh prodao odmah. Da, sviđa se onda sad se objavio nekakvu snimku gdje Kolinda plješće i nazdravlja. Znam. Kad su haltali ovog Gotovinu i Markača, kad je Kolinda presretna, kao, ne znam, svidio snimku, sad to je škoro. Slušaj, povijest je dokazano da Hrvatsku jebe slovo B, a to je Budimpešta, Beč, Beograd, a sad će nam kurac uvaliti Brisel ili Berlin. Mi nemamo svoju politiku, mi smo poslušnici Brisela. Dobro, ja sam iz Broda, pa nam je to. Pa moramo znati da... Brato, Brod! Moramo znati da je igračica Amerike je Kolinda. Da je igrač Brisela Plenković. Mislim ono, kažem, ponavljam, cigan, Rom, pošten Rom mora biti na vlasti. Da bi bilo bolje. Tako je. U druge sve kare. Zato ljudi glasamo za brata u Tigana. Glasa jebote! Možda će nam donijet bolji život u ovoj našoj jebenoj republici Hrvatskoj. Brato, kad ti... Digni Haninu da mu da ti popući. Brato, kaži ti nam ako postanem predsjednik republike. Šta ćeš napraviti za ove divne ljude koji ti duše kurac? Sve ću širiti
Čekaj, Jare, molim, ja prekini, pričamo sad. Da. Tamo puši, puši dalje, ovdje pičku matinu. Puši sam. Maj, pijem, pičke matine. Brata, šta će ti napraviti za ove divne Hrvate i Hrvatice? Ako postane srećen. Državu! Znaš šta će napraviti? Ne, a gdje mi, šta je prvo pokra? Ne briše kao. Pokrio bi! Ne. Zašto bi pokrio? Pa ne mogu razgovarati o tog idiota. Zašto bi pokrio? Bakad! Pičke ti, man. Postoje poskirane. Čuj, išao bi od Sema polja do Sema polja i jušio. Je to bakaj? Nije. Je to bakaj? Nije. Dobro. Bakaj ti je naj... Dobro, Jaren, to ćemo ovdje. Jaren, za kog ti glasaš najreći što? Molim te, daj se mirima. Za kog ti glasaš na izborima? Ko, ja? Da, da. Ni za kog! Ja se nisam opredijelio, ali znam za koga. Da, prekine, Jarene, daj se smiri. Ja znam za koga. Ti što ti imao? Sad mi je brato rekao, sobram se, on ne kandidira, a u subotu će se kandidirat, onda ću za njega. Ako ne znam za koga, on mi je rekao savjet. Jer ne želim da ovaj narod izopačeni, kak je rekao Mavar, živi ovako. U nikakvim uvjetima, na rubu egzistencije. Pa sad, brato, ti nam objasni što bi ti napravio da postane predsjednik Hrvatske države. Kad bi ja postao predsjednik Republike Hrvatske i moje jedine domovine, što bi činio za narod? Tako je. Ti boli me kura za narod, neko stane tu gdje je, zato je glup, jer glasa za mene. Ali ja opet pozivam ljude, građane i Hrvatice i Hrvate, mislim to Hrvatice, što kaže onaj mali Bujanec, Hrvatice i Hrvate. Ja, nismo meni ove treći spol, ovi 26 spolova, ovi transgender i to. Pa ne, to neće mi spomenuti, to je... To su njegovi, kako će... Kako će spomenuti kad su njegovi? Svi predalji i kujne i djelje. Čigaj. Jarane! Ovo noć je zapazio što si mi rekao. To se mi zvrđao. Pička ti mati. A to se mi zvrđao. Zato ja 20 godina pedelju. A kaj ti šudiš Pedro? Da, ovdje je kujac ti. A koji ti kujac ceš to? Koji ti kujac ceš? Nekad si cigani bili zakon. A šta danas hoćeš? Ništa, pa da ću brani mora. Čuj, sve sam digni, hajde mu nek ti bjato popriši. A popriši ću ja tebi, znaš. Jebi se, pusti brati mir, brato je cigan, znaš. Znaš cigan. Da, on nije onaj, on je to... Skrini zube da mu ne odje. To je naš cigan, a ne onaj, to je naš cigan, brato je naš. Brato je naš, a ne onaj. A ti ne znaš ko je. Ma ja to gledam. Ti ćeš mene vjedat, djubje. Ovo je pusti me isprovocirao, naša, dobro. Odjebi! I vređaš me, i psuješ me. Strašno, strašno. Pa normalno, takva je emisija. To je ta kultura iz popolnog doma. Tako, pa ja sam popijavni dom, mene popijavni dom nije popijavio. Pa nije, da, da. Pa nije, dobro se rekao, nije se popravio. Ko se još luđi? Pa jesam, hvala Bogu. I ono mi učitelj se sede u krilo, on te malo vira ovako sa strane. Tebi krivo što ti nisi mi popušio. Da, ne, ne. Znači, Hrvatska država sad srlja u kurac i moramo nekog naći ko će naslijediti ovu predsjednicu da krenemo dalje napred, da našim mladim ljudima, djeci bude bolje. A dobro, Cezare, ko je glavna boljka Hrvatske? Po tvome. Znaš koja je glavna boljka Hrvatske? Znaš koja je glavna boljka Hrvatske? Znaš koja je glavna boljka Hrvatske? Ti, cigani ko ti! A, je. Jebem ti, znaš šta, Jarane, nemaš se zeba, prekini. Znaš koja je glavna boljka? Prš! Kradu i to na veliko ispred oči. A doće pjevotija, to doće pjevotija do kraja. Priča se da će krave, pa normalno plavi. Ne smijemo dozvoliti da ljudi budu gladni, nek budu. Učitelji prosvjeduju, zašto? Pa imaju pravo. Pa ne može cijeli dan lapržati lajac i učiti učeniku. Dobro, ali... Jarane, molim ti prekini. Molim ti ko budu. Ma odjebi! Ne pišam.
Pa i ne pišak! Ostani tamo, pička ti. Kad se ovo? Ej, reći, nemoj više iz njega. Cezare, ja ti opet pitan, koja je glavna borka u Hrvatskoj? Pa evo ti, jesam ti objasnio. Daj, šuđe, ovdje, ovdje. Nemam pojma, glavna borka je to... Narod je prevaren i izigran. Pa niče samo sada, to je već 23 godina. Pa je, pa da, pa to ti je. Ali gledaj, Cezar, da li se slažeš sa mojom retoriku? Da li je pravosuđe glavna boljka? Tako je. A za to se baš bori i mislav. Korupcija. Tako. Korupcija i pravosuđe nije ide zajedno. Pa to ti je, da. Nisu dobri. Predmeti ima 1.200.000 predmeta na sudu. Niko ništa ne radi. Politika diktira suce, Ustavnog suda i... Morja isto kažnjava onoga koga ne treba, onoga koga treba, toga zaobiđa. Da ste počeli kao marihuanu i to, kako ste za legalizaciju trave to? Ja jesam za to, ja sam kao klinac, ne sada. Še, ovo nije pušio, on je jedan put pušio, posto blesna. On puši uvijek karu. Da ima travu na glavi. On uvijek puši karu, pa mu nije ima travu na glavi. Je li Jan koji se drogirao šta? Ko? Jaran. Ne, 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 ne. Po šmrčeg miš. Da, on šmrčeg miš. Nije počeo nikad ništa. Ne, ne. E, ljudi, znate što ima još novo? Ajde, kaži. Primijetio sam, slučaj, primijetio sam tu da ima zlatne pipe. Skitajte pipe da ne bi ova cigan pokupio. Čekaj ti mikrofon, pođe sam. Ajde ovaj, uzutite da je izgleda. Ne, sinke mu u guzicu, sinke mu u guzicu dodirio to nešto. Sinke mu ga u guzicu. O, sinke te pi... Cezar, ću pjevati. Aj, Cezar, pjevaj! Već mi je pun kuljac. E, ali, moram pjevati još jednu prije udaraca u krušku, ili šta? Šta ću pjevati? E, ajde, Silvija! Ovako. Ima ih Pirineja dosta da. Može, Cezar, spreman. Ovako. S obzirom da ste dosta srali, sad ću ja spirat kurcu. Aj, svinje, svinje, kuću! Dođi vamo! Ne, ovdje nek dođe! Ne možeš se tu! Ma, može, šta? Aj, dođi vamo! Aj, dođe, ja se maknu! Omašu, pičku materno! O, pijeva, ne pijevaš ti mogu! Ne pitaju uz vjetar, jer sveći se vratja i na kraju ostaneš popisani gaća! Sviri, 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 kuću! Sviri, kuću, prema sonco! Sviri, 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 pizi! Sviri, pizi, prema zvizi! Sviri, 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 kurco! Sviri, kurco, prema sonco! Sviri, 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 pizdi! Sviri, pizdi, prema zvizdi! Ako ti se dite rodi, nemoj da te izan odi, zakoniti ili mulac. Svećeća poču kurac. Sviri, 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 kurco! Sviri, kurco, prema sonco! Sviri, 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 pizdi. Sviri, pizdi, prema zvizdi. Sviri, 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 kurco. Sviri, kurco, prema sonco. Sviri, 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 pizdi. Sviri, pizdi, prema zvizdi. To je namješto da se... Politika svakog muči, ali neće da nauči. Svaki barjak isto vije. Sve svoji se pizarije. Sviri, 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 kurco. Sviri kurcu prema sonco, sviri, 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 pizi, sviri, pizi prema zvizi, sviri, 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 kurco, sviri kurcu prema sonco, sviri, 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 pizi, sviri, pizi prema zvizi. Ne čujemo te! Ti u gradu svašta vidiš, ali nemoj da se stidiš, ako ti se sama nudi, ti na kurcu dobar budi. Sviri, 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 kurco! Sviri, kurco, prema sonco! Sviri, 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 pizi! Sviri, pizi, prema zvizi! Sviri, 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 kurco! Sviri, kurco, prema sonco! Sviri, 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 pizi! Sviri, pizi, prema zvizi! Ne pišaju uz vjetar, jer cveti se vraća i na kraju ostaneš bez kurca i gaća! Sjeti tamo, Emre, ajde pičku mađu čisto. Jan je ostaj bez kurca i bez gaća. Voli se u kurac. Tako je. Bez kurca i gaća. Idemo sada ovaj, ovo što zbog čega je danas, toki, kako se kaže, ovaj YouTube rečak, ovaj hype.
Koliko put se boksali vas dvojica međusobno? Neko mi je rekao tri puta. Tri puta. Da. Gdje je treći put bio? Dva puta ono bio je uzrat. Gdje ti je bio u Ljicu? Ritz klub, kabare, koliki je rezultat međusobni, uopće ne znam. Pobedio ovaj dio. Ja sam pobjedio. Sva tri puta? Tako je. Pa mi je dobro, ako... I on mi je čestito. Ako UFC može mi izvijeti, tako je. Izvršiš se u UFC-u zajedno. Ne, da. Da. I ja, i ti si kad je babo. Više recentrirati ovaj svoj gumedin. Dobro je, Jaran je puno jači i temperamentnije jači je. A na kraju kraju veći kriterij bosanski nego ovaj, ovaj seljak. I pošto ste ovako, nema čuki. Treba ćete nam iz ovaj Q&A da ne bude nekih teških nokauta pa ćemo udarati u krušku, ajde danas, to vam je okej. Okay. Nema problema. Znači, evo, Forgi će vas tu malo restaurirati. Jesmo spremni. Nas da je Forgi tamo, jesu spreman. Da. Jesam spreman. Sad ćemo to sve. Fratres, televizor, pan, pivo, 10 serija, meni je bitno. Kumulativni zbroj, tako Sinke? Čekaj, znači, imaju 10 pokušaja. Ej, zbrojamo sve, zbrajamo sve. Ne zbrajamo i sve, nego vidi koji udarac je najjači. A to, znači ne zbrajamo sve. A ne trebamo zbrajati, to ćemo zbrajati. Pa ne zbrati nikomu. A moramo biti... Može bilo bolje zbrati jer on... Oće svjet koji je zadnji udarac najjači. Koji je najjači udarac, taj dobija. Aha, dobro, to je lakše matematika. Zadnji ili prvi? Čekaj. Da, jedan po jedan. Zadnji, nisam te skužio. Sad ćemo objasniti kad budu. Zadnji udajac! Ne, to ćemo, Forgi će vam objasniti taj udajac. Imate tu sad najboljeg trenera u Hrvatskoj za udaranje. Ja ću pisati, Jaran, kao Dora noćno more, ja ću pisati. Najboljeg trenera u Hrvatskoj za udaranje u krušku. Da. Dražen Forgić, Jaran. Forgić, ja su to dobra titula. Javi se! Javi se! Forgića. Ko, šta ja da pozdravim, koga? Ja pozdravljam! Ja hrvatski udaranje kruške, mislim da... Ja pozdravljam njegelja udaranja kruške, molim vas, gospodine, hoćete doći da nam... Ali što ti više, majmo, gdje se ugasi? Hoćete doći da nam objasnite? Idemo, sad ćemo pauza, pa onda idemo, pauzi ćemo. Sad ćemo pustiti džingl pa ćemo razmijesiti. E, čuješ ovo, džingl. Digi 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 digi. We'll be right back.
sekunde. Evo nas. Bam. Evo ga, Idemo premalo da pravila besamo ljubima, vas dvojica lako sad znate. Znači 10 serija, jedan po jedan i koji udarac bude najjači, taj dobiva televizor, koji ne bude najjači, dobio ova piva, pa to isto, šta fali pivo? Ja ne, dobit ćeš pivo, šta fali pivo? Ne si pobjedio, šta? Svejedno mi je. Brato, kao je svaki puta do sada večerima, sudac koji upisuje i bratu će odlučiti ovaj ko je dobio televizor na kraju. Mogu ja nešto sad? Nemamo svi šta pedja tu. Jer mogu ja nešto? Možeš. Zašto nije to na nuli? Biće. Kad nuli već ide od nula, nemoj brinuti. Evo imate najboljeg trenera da vas instruira kako odrati. Forgi, ti se tu malo usmiriš. Okej, gle. Ako ti jače ruka desna, udaraš desnom rukom. Nemoj se previše zaletavati jer je onda problem. Znači, nađi se neku distancu idealnu i probaj jačom rukom paliti što jače, vrlo jednostavno. Okej, ovo je skraćeni tečaj. A mogu se zaletiti sad? Može, ali nemoj previše... Ne, ne. To je to. Da, udaraš jačom rukom. Vas dvojica ste se tu dogovorili, ti si prvi, ja ne pa. Tako, ja sam njemu dao da bude prvi, nek krene. Ko prvi gol na mrvi? Možeš prvi. Jane, ko prvi gol na mrvi? Hajmo. Kako se uzbije? To je uzelj u pitanju. Možeš bez te košulje, šta? Hajmo, bum! Dobra. Probaj sredinu. Opa, stop! Gdje smo ovdje da više? Da više što pišem. Da mi kažeš posle 204, tako? Da. Jane, možeš bez košulje, a ti je lakše da naš... Kad te bliga, ja idem svoje. Par slajkova, da se zamiriš. Ajmo. Gledaj. Evo, to je opasno. Oho, zabavno. Što se ne znam? Ako je Jano, samo Janko. Janja, či neke. Evo, druga runda. Evo ga, druga runda kreće. Bam! Joj. Je zabavno da teški lokal bio, je. 40. Moraš gledat Cezar u kulu. Koncentrira se. 20 ide. Zvamo se, moj. Sve bolje. Sto se. Sto se. Treća serija. Naljuti se. Opa. O, dobro je sad ja. Sad ja išao ću. Počuje ti smeta, ej. Gledaj kako ti ima buča da gledaj sebe. U sredinu. U sredinu? U sredinu i u pogodu. Kaži, miriš, spavaš. Evo, evo, evo. Bolje. Jel' sam četiri. Moraš jače. Cezar, jel' sam četiri. Cezar, samo još 20 da ga stigneš. Ovo je koja je već četvrta serija. Ej, ajde, čekaj, samo malo da prokomentiram ovo, nemoj ću tako brzo. Da. Jel si dobar za sad, kako se čini? Vidiš šta tu piše, nemoj posle neći cigare. Ajde, pizu matenu! Kad si zadnji put meni napao u Dore, a ja sam bio pravo. Vidiš. Evo, gledaj, tu piše sve. Ajde. Ja! Bop! Bravo! Ovo je. Ovo je dobra. Ovo je sad već. Ovo je dobra. 191. Jarno je odio kure. Ovo je jako napeto, jebate. Boga mi dva puta ću trešiti boš. Cezar se približava, svaki put sve bolje. Pa Cezar! Pa ko pički se odnosi? Pa tek mi ima žena nekada. Jel si na tri? Kad bi ti nju udalio, bila bi sretna. Dva! Ja nema ovako, znam više sad kad budeš udarao krušku da udaraš brat. Dobro, nije bitno. Znam.
Evo, zamisli da odaš bratu sada. Tako je! Evo. Opa! Da nije neš lago je to, nemoj ti opa, nemoj se bat vratu. Šta je to? Kurac. 1-7-6. Tu ovdje. Stani tu, stani, stani, čekaj, čekaj, stani, pusti šama, rajmo. Tu stani, čekaj. Evo, ajmo re, ja, kaži, pa čovjek ti kaži, čekaj ti udarat. Evo, šta je 3-2, ej, ajmo mu dati još jednu priliku, ovo se ne broj, ovo se ne broj. Prvi ste je bio 204 evo. Zamislim da je Remzo koji udaraš. Da, Remzo bi ga upojio. Da, da, jesam mislim. Remzo je mrčena. Ne pije, ne puši. Opa, gole šake, ovo je sad, ovo je sad evo. Old school jebate. Old school. Jarane, koji si gledao? Si gledao neke filmove kad si bio mlađe ove za udaranje? Evo. Na kutu ja tebe nosam. Oči ti skinit rukavice, to je Forgije vas sabotira su kutu. Kako si to dario, bol si mater, ja kad sam... Forgije vas sabotira su rukavica, već je ovam, iz rukavice ja ću se udarat. 169. 269. 169, na sedi. Koja ova sedi? Ajde. Ko je? Zadnja junda, ja. Sedma. Ma sedma, ne sedi. Sad je deveta. Deveta. Opa, vidio, čim kad si matio rukavica, vidiš? Često. Šta je bilo u rukavicama ovaj, da tako su loše udarali? Ne znam. Jel da je on, je nešto stavio? Sad zadnja. Opalio. Kada sam dječji vrtić? Evo ga, Jarane, ako sad dobro udariš televizor. Ovo je televizor tvoj. Gdje si ta? Televizor je tvoj. Imaš novi televizor, čovječe. Dobar ste! Ovo nisam mo... Aj, jebno. Dobar. Cezar, ne stigneš ga. Cezar, sam sekunda. Ako dobro udariš, dobivaš televizor. Jebo ti priliku! Prije njelo televizor se dobio, Malo slavio, kako je to slavio, Ja ću pit pivo, jebe mi se živo, a njemu televizor nego... Pivo, ko te jebe? Tako je. Pa! Evo televizor, ode. Ode televizor! Idem ga spremit ću glavu. Ne dođi nešto da vidi, ne dođi. Ajde mi, raspravljat će. Brato, ajde nešto, ovdje sam da pokaže, opa. Ne, kušaj se. Ma idi u pizdu materiju, brat, to je moje! To je moje! Čekaj, Ma nije to televizor, to je kuljac od televizora.